30. maj. A utešitelj, Duh Sveti, kojega će Otac poslati u ime moje, On će vas naučiti svemu i napomenuće vam sve što vam rekoh. Evanđelje po Jovanu, glava 14, 26. stih. Šta praktično znače ove reči ako ne da treba svaki dan da se molimo da nam se pošalje Duh Sveti onako isto kao što se molimo svaki dan za hleb nasušni? Bog je voljan svaki dan da nam pošalje Duha Svetoga, no On traži od nas da se svaki dan molimo za Duha Svetoga. Jer kao u pogledu hleba što biva, čas obilje, čas oskudica, tako biva i u pogledu Duha Svetoga. Duh Sveti dolazi nam i odlazi od nas, kako kad, shodno našoj revnosti ili lenosti u molitvi, shodno dobrim delima i trpljenju. Zato je crkva ustanovila da se prvo jutarnje bogosluženje počinje prizivom Duha Svetoga, Carju nebesni, utešitelju duše istine, priđi, a potom dolazi molitva, hleb naš nasušni daj nam. Zašto? Zato što bez Duha Svetoga mi ne umemo ni hleb upotrebiti kako treba za naše spasenje. On će vas naučiti svemu, to jest svaki dan i svaku noć prema prilikama u kojima se budete nalazili. On će vas uputiti, posavetovati, nastaviti šta treba da mislite, šta treba da govorite, šta treba da činite. Zato prosite od Boga samo Duha Svetoga, a ostalo će On doneti sam sobom sve što vam u izvesnom trenutku bude trebalo. Kad On bude sišao na vas, vi ćete sve znati, sve umete, sve moći što je potrebno. I napomenut će vam sve što vam rekoh, to jest ne bojte se da ćete zaboraviti moju nauku i moje reči. Duh Sveti zna sve što i ja znam, te kad On bude prisutan u vama, bit će i sva nauka moja prisutna u vama zajedno sa Njim. O Gospode, Duše Sveti, blagovoli sići na nas, ne po našoj zasluzi, no po zasluzi Gospoda Isusa i po Tvojoj beskrajnoj blagosti. Tebi slava i hvala vavek. Amin.